Sećam se kao Julije Cezar. Osjećaš se kao u ludačkoj koži. Sveže i stetoviran. Tako izgledaš. Da ja stavim ovu ruku, ovako ću držati u vazduhu. Dobro veče. Dobro veče, če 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 če. Što sam se prosio. Tražimo stan. Jel ti ovo snimaš? Da. Puf! Tražimo stan. Šta je? Ajde se malo... Da se ukadrim. Ukadri se. Znaš što isto može, možda još vidite tamo malo... Tako. Jesi se ukadrio? Ova masnoća ovde iza na stolici koju vidite od tamo. Ma šta ti objašnjavaš? I od moje ruke, pošto sam se tetovirao danas, zato sam polugo. Ne vidi ovaj kružić, ja nisam vidio. Polavo. E, sad. Znači, tražimo stan narode, dragi. Pomozite nam da vam objasnim. Kad se traže stanovi, ili su rupetine sa lošim kupatilom, ili su rupetine sa dobrim kupatilom i lošim nameštajem, ili su rupetine i sa lošim kupatilom i sa lošim nameštajem. Što ćete imati priliku da vidite u sledećim kadrovima? Ako piše da je renovirano, to je sigurno neka rupetina koja bi trebalo da izgleda kao nešto dobro. I svi su luks, to je nešto neverovatno. Svi stanovi su luks, bez obzira što su rupetine. Mislim da nam je mikrofon da li se čujemo. Da li se čujemo. Malo ćemo možda morati da vičemo, ali nema veze. Naime, tražimo stan ukoliko znate neki stan da neko izdaje, ali da je veliko. Znači, i molim vas da je dobro, i molim vas da je jeftino. Mi bi ono što ne može, eto. Tako da mi gledamo tako stanove malo po malo i rešili smo eto da sa vama podelimo... Ovo je lokal od 106 kvadrata. A kako su ovo slike ovde? Šta je ovo? Jeste lokal. Da, to je bio nekad neki prodavnica na... Čekaj samo da vratimo ovaj mikrofon, da se vidite. E. Da se bolje čujem. Da se bolje čujem. A vidi ovu ostavu, šta je ovo? Aha, to nije ostava. Dobro. Stari stan, vidim po lusterima. Da. To znači da u staroj zgradi. Šta ide, nije ni tako strašno, samo da liči. Ima lep pod. Što mi se sviđa ovaj pod? Šta je tu lepo? Pa ne znam, simpatičan. Kuhinja, dobro. Da, vidi se da je... Evo, ono o čemu smo pričali, znači da. Svi, niko ne ulaže u kupatilo. Lep stan userete kupatilom, brate, to se prvo renovira. A ovo je ostao. Dobro. Verovatno. Aha, to je neka druga mala soba. Viš, ima jedna, a ne, ovo je kuhinja. A ovo je neka posebna soba za koju ulaziš iz kuhinje, ulaziš u tu sobu i ulaziš u predsoblje. Fantastično. A ovo je kupatilo, da skroz na kraj. Ukloni taj stan. Ukloni ga. Idemo dalje. Ovo je lep, viš, ima lep luster. Da, ali je to previše para za jedan stan od 90 kvadrata. Da. Idemo dalje. Ne, to mi se ne sviđa ni pod ni ništa. U stvari, samo da vidim on to lepo je ovo staklo, ajde. Pod je onako tipično gospodski. Pa, nije toliko loše. Dobro. Jo, vidim one matore kuhinje. Jo, vidi ove stubovi kao u Grčkoj. Dobro. Zalatan sto zlaćan. Ali kuhinja je... Pa dobro, šta je fali, nije ništa loša. Mislim, ono... 90. Ja, ovo je kancel... Ofis. Ugasi ga, ugasi ga. Ofis kao Jeff... Ugasi! Jeffrey Star ima tako ovo. Ajde, pogledaj, ugasi to. Da, po staroj... A Miki? I Mini? Po drvena... Kako se zove drvena? Stolarija. Po stolariji vidimo da je to stara zgrada. Samo malo našminkano. Dobro, kupatilo lepo, ali ostalo je krš, dakle, gasi ga. Nije dobro. Ima lepu kadu. Dobro, samo to i do... Ne tu, tamo. Eto. Dobro, ništa od knjaginje Zorke. Ne, to mi se ne sviđa adresa, tu nema parkinga. Mrzim ove fotelje, ništa. Nikako nema parkinga. Fruškogorska, ne znam gde je. Stari grad nema parkinga, kako ne znam gde je. Antifasističke borbe. Fašističke. To je neki... Stari. Ovo je nešto matoro, ali kao malo nešto preuređeno. Našminkano, dobro, idemo dalje. Malogradovica. Malogradovica. Ulica Malogradovica, Herbitiha. A čekaj, jel ti misliš da salon ili za stan? Ovo je... Umetnički, jedan stan. Fin. Ovo je stan kad vam
ne treba, a vi stavite. Kad mu nešto ne treba, a vi spustite tu. E, to je taj stil. Znači, imamo kreku obećao. To su cigle što im nisu trebalo. Nije, ovo je kako se zove oređao. Ma znam, na ciglu. I vidimo da su tu vernici, vrati. Da ima oni krstić. Pa vrati za njih. Evo, krstić. Imate krstić, fantastično. Ovde se ulazi, pretpostavljam. Jeste. Ovde, ne znam, nešto. To je tavan. Aha, ovo je drugog ugla. To je dupleks, bre. O, jeste. Fantastično. Aha, ima one stepenice, znaš, ono jedna viša pa uža pa šira pa uža pa... Jeste, daj Bože na svaku drugu gaziš. Da neko nije ovde... mogu polomio. Neće da se penje. Ove luster, molim te, dobro ti špažno. Ja, vrlo je zanimljivo. Vrlo jeste, zanimljivo. Onda promenimo odme ime salona u art studio. I opravdamo sve. Kuhinja još najbolja u ovom stanu. Ima mašinu za pranje sudova. Zamisli. Aha, ovdje imaš visoki prag. Ovo je jedno kupatilo. Vidiš što je lepo ovaj plafon, nekako čuje. Umjetni, sve umjetnički, vidiš. Vidiš, i ovu zavesu kako su lepo vezali. Aha, imaš neku sobu. A kako ovo je to druga plafon? Soba. Vrati. Šta je ovo sad? Vrati onaj plafon. Ništa ne pa konta. Tu su svi materijali. Imaš i karton i vidi drve. Karton. Znači, tu je spoj kartona, drveta, cigle. A ova žica da ne ispadne, šta mu to? A vidiš što ima ovaj providni pod. A od stakla malo se izgulilo, ko mu je to za manikir? Pa, a kakva je ovo ograda od spolja unutra, sa mi nije jasno. Pa to je ta ogradica gore. Šta je ovo? To je soba za veći šolju. I lavabo, a vidiš što su lepo stavili. Jao, kako su lepo sredili. Dobro, ajmo dalje. Šta je ovo? Ostava. Terasa. Ajde dalje. Terasa je još najbolja, bok te. Dobro, sa veštačku travu. Ajmo ga. Ništa. Ovo je art studio, ništa. Ovo mi je previše nekako... Ne, vraća, tamo nema parkinga, stari grad isto stari tako. Grad, stari ajmo grad, dalje, zvezdara. Palilu. Zvezdara daleko od svega, palilu. U stvari, pa zavisi od čega vam treba. Ovo je nešto na sprat. Vidim neke stepenice. Ajde, uključi to. O, to je zazen, a pločice na podu, ful. Nisu, ovo je bre, ovaj, kako se zove, laminat, kakve pločice da spadne. Pločice. Malo laminat, bre, čovjek. Ma, jesi siguran? Ma, 100%, to je taj moderan ajde, sa laminat. Hoćeš ti uvući ali u kuhinju? Ali lepo je, dobro. Kuhinja je ovo lepa. Ovako slikano ili baš ovako usko jako? Pa usko, tu samo treba da prođeš, šta će ti u a kuhinju. A šta je ovo? Mi u kuhinju ne ulazimo, aha, tako da ti ona ovo nije ovo je ogledalo, yes. Aha. Dobro. Malo je nešto ovo, šta je? Dobro. Šesti sprati pod ne, kupatilo su usrali s tim pločicama, znači za medalju. Ajde, prolistim da vidimo gore što se nalazi. Jao, ne, dalje, ajde dalje. Potkrovlje ima jednu sobu. To su spoji svega. Opet neko se igra umetnika, vidi ovo šta je. Ajde, ajde dalje, ne mogu stvarno. Dobro, ništa. Ovo nikako, ovo matoro. Ne. Uđi u ovo Žarka Vuković. Šta? To. I gledaj sam malo pre to. Pa šta znam. Šta ću s ovakim namještajem da radim? Gde ću s tim? Mislim, lepo je, ovo je kao... Ajde, dalje. Dalje. Kuhinja je okej, sve je okej, nije loše. Mislim, okej, to se sve sad skloni. Ali... Nije to, ajmo dalje. Nešto mu fali, nekako mi je... Ja i dalje glasam na jedan na dedinju, pokazat ću vam na kraju da mi kažete vaše mišljenje. Ovo da ne gledam, da ne otvaram. Ne. Ne, dalje. Španski borac, ne, užas. Ne, ne. Šta je ovo? Ne znam, nog junak. Poslovni broj. To ti je na dedinju, uđi u to. Lepo je to, ajde dalje. Ovo je nešto veliko jako. To je lepo. Super. Dobro, dalje. Lepo. Čekaj bre, lepo, lakše malo. Izvini, ne znam šta ti sad ali da nešto zanimljivo, lepo, stolica, onda polako, vrate, šta? A da vidim sve, ajde dalje.
Dobro, okej. Čekaj, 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 Čekaj da čekaj. vidim šta je to. To je samo WC šolja i lavabo, malo Dobro, hoću da kompaktno. vidim kako izgleda polako. Lepo, brate, nove Nije pločice. lepo, malo je. Ajde dalje. Pa to je samo jednu kupatilo, Dobro, imaš ajde još. dalje. Jedna Dobro. spavaća soba. To je ta drugog ugla. Dobro. Drugo kupatilo. Dobro, to je lepo, dalje. Isto to kupatilo iz drugog ugla. Lepo, dalje. Nešto. Dobro, slike, dobro, ajde dalje. Aha, to je isto jedna soba, samo iz dva ugla, dobro. Vidi Dobro. koliko je ova terasa ovde, bukt. Oko celog stana, dobro. Ovo je opet neka soba. I tu Aha, ideš ima i, po, i kao, gore. kao dupleks, ajde, ajde, ide dalje. Gore ti je gale, o, još jedno Ideš jedno, kupatilo. super. Dobro. Na kontam, ali mi se I sviđa ovo hodnik. staklo. Izgleda baš spa. Dobro. Hodnik Lepo, jeste. Vidiš kako se to zatvori. Da, i onda ideš gore na galeriju, čekaj se popnemo. Evo, popeli smo se gore. U, baš je lepo. Jako mi se sviđalo. Ne razumem. Ima apoteka preko puta, to najbitnije. Pa šta će ti apoteka? Pa da se nađe. Ali čekaj, samo nešto mi se nije jasno. Ovde se popneš. Dobro, da. Ovo je preko puta toga. Znači, kad se popneš, gledaš faktički ovo. Što mi se sviđa ovo staklo, ne znam šta je to, to plakar? Ne. Ovo je pored stepenica, znači faktički ovo je ovo. Dobro. Ne. A čekaj, to nije soba, nije ništa, ne, samo to je je tako tako, kao... to je tako, otvoren prostor između... Dobro. U krugu. Koliko Okej. dola Okay. uopšte ima kupatila? To je jako lepo. Baš je lepo. Čekaj, vrati, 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 vrati onu sliku. Na kontom, gde dobro. To je negde iza pinka kontom, ili pored. Dobro, ajde dalje. Pa smo to je videli, to, vrati na nema. Onu veliku na kraju. Šta, ovo? Da. Da Dobro. gledam kako oni skaču na trambolinu svaki dan. Dobro. Simpatično u svakom slučaju. Da, lepo je. Dobro, ostavit ćemo njega čekaj, otvorenog, čekaj, čekaj, dobro, šta? Dobro, dobro, ajde. Pa nećemo sad njih zamajaviti da čitam. Dobro, dobro, ajmo dalje. Drinićka, Savski venac. Ne. Evo ga naš. Znači, ja glasam za ovaj stan. Ljudi, molim da se zna. Znači, gledam ga mesecima. Da vidite ovako. Znači, ovde se uđe, ja sam već isplanirao da ovde stoje nokti, a sa ove strane ovde stoji frizerski deo ogledalo. Znači, ulazi se ovde, ovde je prva kuhinjica, znam ovaj stan na pamet. Ovo je pogled s terase na Vojnu akademiju. Što, mislim, na Dedinju nije ni bitno, ni na VMA. Ove kuhinjice, znači jedina koja ne postoji mora da se kupi. U principu ne mora, ti imaš tu da operu, šta mi u kuhinju ne ulazimo, da. Apsolutno nikad. Ovde stvarno. Su tri sobe, jednu sam već isplanirao, znači tamo se ulazi, ovo je ogromna, jedna soba, druga soba, treća soba, dva kupatila. Ovo je jedna sobica u kojoj bi mogli da se rade tretmane tela, tako to je rke krke. Svašta nešto, ili možda ja mislim da ona najmanja u principu, ne, ova je manja, ne, ova je kupatilo. Jeste, ona je najmanja, tu bi ja mogu da streamujem za igrice. Ova donja je veća, tu može da se rade kozmetički delovi, obuke i svašta nešto. Ova preko puta je isto malo manja, ali nema veze, veća je nego ona. Svaka od njih ima zasebnu terasicu, mislim da se razumemo. Imamo jedno kupatilo, imamo drugo kupatilo. I imamo tu kuhinjicu malu, imamo još jednu terasu, znači faktički četiri terase, tri sobe, dva kupatila i dnevni boravak. Jedino malo nije završeno. Bio je jedan još lepši ispod njega, a međutim on je izdat već, tako da... Inače mi smo išli u tu ulicu da vidimo gde se tačno da, nalazi. Da, mi smo išli da vidimo taj stan, ostavit ćemo Ali nismo ga. Ulazili. Tako da ne znamo kako je ono Jako uđen. Je lep, ali problem samo toga jeste što je to dedinje da nema prevoza, pa smo se zato dvoumili. I dalje se dvoumili. I da, dalje se dvoumili samo zbog tog prevoza. Da li biste vi dolazili ako nema prevoza? Mislim ima, ali morali biste ste jednu ulicu da pešačite. Uzbrdo i nizbrdo. Iza ćoška su mi sve poznate ličnosti. Trepnuti. To uopšte nije važno. Naravno, šalim.
Novi Beograd, ne, Vračar, ne, ovo su neki matori stanovi. Zvezdara... I ovo nešto matora renovirano. Nije to matora, to je novo, ali... Ajde uđi, to je 82 kvadrata. Malo je to, 82 kvadrata, šta ćeš s tim? Da, to je lepo. Nemaš da ni, ni se okreš. Ali nije funkcionalno, dobro, dalje. Apsolutno, ne, izlazim iz toga. 83 kvadrata, 90. Dalje. Ili ovaj na Zvezdari, uđi tu. Ovaj? Da. Vukov spomenik. Dalje. Dalje. To je lepo. Dalje. Što bi jedna moja prijateljica rekla, crvena cigla, to ti je najsigurniji. Pa jeste, dobro je. To je dobar stan. To je dobar stan, dobro. Izvini, ali ovo je druga spavaća soba? Jeste. Ovo je jedna, ovo je druga. Da. Dobro. Pa dobro, pali. Izvini, tu rogu mi se spava. U principu to je to. Jo. Vrata. Ali to su na Zvezdari takvi. Jo. Vidim tu struju, te osigurače, povraćam se. Izvinite što držim ruku ovako, ali prosto ne mogu drugačije. Baš mi odgovara. Ovo je staro. Ne, Terazije, nikako. Staro. 2400 evra. Da li, ja ne razumem. Ćutit ću. A uđi, to što je to stari grad. A stari, a to je lokal. Riđe de Fere. Ne, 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 dalje. Šta je ovo dole? Šta? Ovo? To? Kafana. Tri zvona. Ne znam, lupio sam, izgleda mi tako. Dobro, ajde dalje. Vidiš što je već kao urađeno onako da bude... Ajde wow, dalje. Wow, vidi, već mogu da zamislim da bi tu šta stajalo. Ajde dalje, Vladimire. Jel to to, nema ništa? Poslovni prostor je to. Kosovska. 1200 evra za ciglu, sve ne drugi. Viš što je lepo ove krevet, šta je se voziš točkićima. To možeš u magacinu neki dušek da staviš, pa to ti isto. Ovo je lep. Da, uzi tu. Lion Zvezdara do duša, ali lep stan. Pa dobro, to je okej. Okay. A ti to krče creva? Da. Pa jedi, dete. Ajde, ja ću da, da sad lep nastavim, je. Ok, dobro, to se malo sredi, nema veze, ali vidiš što može ovdje lepo da sediš. Što se ja bojim ovih terasa što su ovako svojim pleksiglasom, što mislim propašću kroz. Ja vidi, ima prstaklene ove. Pa da ga pereš od kamenca svaki dan. Ajde, bogati, ajde, dalje. Džakuzi! Što je tako napravljeno u drve? Ovdje gde jedan Darko dalje gleda. Ajde, za mene studenta. A sada najbolji youtuber preuzima ovo snimanje, idemo dalje sa ovim stanovima, da li me čujete, nadam se da... Sad ću više kad svi odjednom prestati. Sad ću prestati da gledam. Ako vi znate neki stan koji se izdaje ili ste negde videli, možda čak i na internetu, slobodno šaljite link, stavite u komentaru da i mi to vidimo. Bilećka. Bilećka je lepa ulica, da vidimo. Dobro. Ovo neko prizemlje, pretpostavljam. Dva kupatila, ok. Dobro. Ništa spec. Ok, ovo je zanimljivo. Ima li nešto da dobaja? Lepo. Terasa. Pa ok. Dobro. I je li ovo sve krevet do zida? I dušak preko? Ili je to na podu?
Ne, to je dušak preko dušaka. Kako? Krevet je preko cele sobe. Mislim, kako bih ti rekao, od zida do zida. I vidi ovde do ivice. Uuuu, tu možeš da skačeš po tamo. Tu možeš da praviš orgije. Sram ti je bilo tako da mojim fanovima kažeš i pratiocima. Mi ne koristimo te ružne reči na kanalu. Ništa pre braka. Ovo je zanimljivo. Kada? Ne kada, nego ovo je lepo napravljeno, taj kao zidić. A gdje je zidić nego šta je, na Zvezdari. Branka Krsmanović. Izvinite, dragi gledalci, budan sam od 10, to nije dobro. Si to rekao, budi smo od 10? Da. Prešli smo pola grada danas, da. Nije dobro. Ja ovo mi se ništa stala. Ne sviđa i ove Ilića ne. Pa šta je znam? 27. marta taj, koliki je? Pa palilo, tu nema parkinga nigde. Mislim jeste taj to... Taj stan je mesecima tu na izdavljenju, znam tačno. Mislim, simpatično je to, ali... Su bila neka deca. Jeste, to je onaj stan... Ma znam koji je to stan, da. Znam pa. Šta je znao? Rado te se sećam, stančiću mali. Tačno sam znao da je ovo Voždovac, ono su one kuće na Voždovcu koje su sve tako izgledaju sa tim potkrovljem i tavanima. To ćemo preskočiti. Mi se ništa ne sviđa. Ajmo da ovo zanimljivo izgleda. Pop Lukina, tamo nema parkinga, brate. Da bi poznato Pop Lukina, gde je to zvezda? U centru, na zelenom bencu. Mislim, lepo je to, ali... Parking jok, lifta verovatno jok. Postoji neka radnja za prodaju kozmetičke opreme, da ogavim. Poklupira. Lepo je ovo, baš je lepo. Mislim, vrata, ali takva su tamo vrata. Teodora Drajzera, to je na Dedinju, ali... Namešte mi se... Nikako. A ovo je Vanđela, to mi. Gdje to vidiš? Ovo, to je stara. Matura. A ono je tamo dole. Šta? Matice srpske. Ovo. Nešto mu ne velja čim imam tako jeftin. A što, koliko je? 468. 68. Gdje nađeš tih 68? To je duplex. Fali mu deo kuhinje. Tačno nema belu tehniku. Da, pa pristojno, šta ja znam. Šta smo rekli, gde je ovo? Zvezdara. Zvezdara. Dobro. Ovo je okej, kupatilo okej. Ima ova stepenica, to je neki duplex. A nije, nešto tu nije završeno, vidiš ima ove kao... Tu su razbijali verovatno neki šank ili nešto. Nešto su zidali, nešto liče na pult, šank, ne znam šta je to. Kakve su stepenice, su ono u krug? Nisu u krug, nego su, šte može ovo da bude? Aha, cik sad. O ne, pa da. A ne, to je tek napravljeno, samo što to nije verovatno okrećeno, šta je znam. Dobro, ovo je zanimljivo i nije tako skupo. Ali je Zvezdara. Nisam srećan. Okej. Dobro. Dobro. Okej. I to je to otprilike. Ovo je zanimljivo, ali tu ne bi moglo da se živi. Tako da idemo dalje. I ima parking u Belvilu. Stvarno? Da.
Ma da upravo si nema. Belil ima privatne parke. Kako ima kad ti uvek kukaš kada god idemo nešto da se stavljaš? Da. Upravo si. Mislim, verovatno ima, ali... Kad ćeš ga naći? Pa šta znam, ovo je simpatično. 100 kvadrata ima. Trosoban. Na devetom spratu, da. Ima onu malu, ja to zovem čučavac, onu malu, pa onu malu tuš kabinu što je ne volim, kao ja to zovem čučavac. On staklen, kockast? Ne, nije staklena. Oko polukružno ono. Pa dođi pa vidi. To je za mene čučavac. Pa dobro, klasična tuš kabina, pošto da. Mislim, nema kabinu, to je šta da tuš. Znam, ništa specijalno. Ajmo dalje. Evo me stižem. Ovo je lepo baš, ovo je blok A, rekao bih. Dobro. Okej. Vladimira. Šta ćeš pevam? Ovo je simpatično. Lepo je, da. To je, pretpostavljam da je blok A, nisam pročitao, ne znam gde je to. Ne, Voždovac, to je onda Bulevar Oslobođenje, tamo isto nema parkinga, to je uz put kola stalo. Još se napravi sto, si vidi sto? Jure, pa da. Stole? Pa gde ode sad? Ko? Pa ti. Evo sad ću da dođe. E, a nisi video kadu, lepa je jako. Dobro, ostavit ćemo ti to da vidiš, ajmo dalje. Lepo da obavezno, zato što ja volim da se kadam. Da se banjam. Ništa što je u centru, ne. Zamislite, živite u centru i onda ne možete nigde da se mrdnete jer stalno neko protestuje. Nije dobro. To sam rekao, 300 evra, a 100 je nešto kvadrat. Da, to je nešto vrlo staro. Ali nije ni tako strašno. Gde je to? Parket je stari izgreban, to mi se ne sviđa. Ali uveća ga dok usuriti ne prije. Ima neku čudnu terasu, pretpostavljam da je ovo terasa. Eveme. Sedaj. Priđi krumenci. Aha, ima onaj prozor na odozgo, dobro. To je potkrovlje. Vidiš kako je parket star. Pa dobro, uveće ga da kusuriti svakako. I kupatilo je staro. Da, šta je to? Neki krov čudan, dobro, idemo dalje. Simpatično. E, ovo sam ti ostavio da vidim, ne, šta je ovo? Ne, to sam ja uzeo da gledam. Dobro, tu bi kao moglo da se nađe neki parking. U što je lepo kupatilo? Lepo je kupatilo. Da, potkrovlje je. Da vide. Dobro, dobro, okej. Kako ovo rupa u plafonu, šta je to? A to da ozgo da gledaš što? Kakva rupa gde vidiš to? Gore plafon. Pa vjerojatno dupleks. Aha, to je zgore dobro. Da, dupleks. Ja, ali uve se neće popeti na te polukružne stepenice. Možda ćeš da ga nosiš, ajde. Sviđa mi se srni zvijek. Staro je ovo. Ovo je staro, ne lupe. Staro je, samo je renovirano, ovo je stara zgrada. Pa dobro, pa šta? Pa nije dobro. Ali lepo izgleda, šta? Simpatično, ali kad vidiš ovaj pod, to je staro. Pa dobro. I depresivno, vidi ovo sivo. Ne. Ajmo dalje. Dobro, 1000 slika jedna istina. E, vidiš tu terasu. Što je lepa terasa. Sa ljuljaškom. Tu može jedan bazen. Na naduvavanj. Kakav takav. Dopada mi se terasa. Gde je to? Lion, aha, dobro. Lepo je. Baš lepo. Dobro jeste, sviđa mi se terasa, ajmo dalje. Super je terasa, jako mi se sviđa. Spavat ćemo na terasi, idemo dalje. Što da ne. Dobro, nije baš najnovije, ali... Lepi pod, ajde. Ne zaboravim da imaš luju koji grebe sve živo, tako da, mislim, džabe gledaš pod. Pa dobro, simpatično je ovo. Dobro. Okej, malo su zidovi problematični, ne znam da ću ogledalo da stavim, ali ajde. Jedna soba, da učiš, dobro. Druga. Dobro. Oh, kada da se banjam. Fino, dobro.
Dobro. Ja svakom nađem manu ako ću da nađem. Pa ništa, spavat ćemo na terasi ako ništa drugo, o, nameštaj ne. Kako se skontio? Dobro, ima dve sobe. Okej, okay. Šta je sad stalno guram tu? Dobro. Ajde. Idemo dalje. Kod arene garaža. Ne, već mi se ne dopada. Ne. Ajmo. E, ovo sam htio da pokažem. To je verovatno blokra. Nije, to je voždovac. A da, voždovac. Da, htio sam ti pokažem onu kadu, ali... Duplak su zemoni. Ne, zemoni, ne. Dalje. Malo do ovog mikrofona. Ne crveni krst, ne. Pa ti ga spusti. Čekaj sam. E, tako. Voždovac. Spomeni, dalje. Šta, šta, vrati, vrati. Ali ja gledam samo slike, ne. Pa dobro, ja sam vidio sliku, zato koju? Sam vrati gore još. Koju? Svi su matori. A ne, to je Kosančiće venac. Ne, svi su matori. A ovaj, ovo je zanimljivo. Taj, Voždovac isto. Fon Bilećka, to je lepa ulica. Duplex, okej. Okay. Ima kao u Sims onaj aspirator. Koji mi ne koristimo inače, nikad. A šta će aspirator iznad dela gde nemaš pored? Naravno gdje ima, eto ti ploče. A to su ringle, aha, ne vidimo da ovog natpisa. Pa evo ti na drugoj slici odmah pored rare i ploče iznad nje. Aha, to je samo iz drugog ugla. Da. Okej, okej. Okej, ajde. Da. Dobra. Jao, ne zevaj više čoveče, dragi. Moram, spavaj mi se. Gde se spava, tek je 10 uveče kod dede. Pa spava mi se. Aha, ima tri sobe, dve sobe i ovo kao nešto. To kao nešto, dobro. Možeš se rade nokti tu, na primjer. Dobro. Što je lepa ova stolica, vidite? Krevet je lepo. Stolica je lepa, staklena. Mislim, plastična. Neudobna je. Dobro, ovo je drugo. Potkrovlje, to mi se ništa ne sviđa. Znate kad ćemo mi naći stan sa njima? Pa nikad. Zato što potkrovlje ne možeš da zimi zagreješ, leti da ohladiš i kad u većini slučajeva ovi kosi krovovi i prozori, to curi i prokišnjava i onda moraš da plaćaš majstore da ti usred zime ili kiše krpe to. Lepo ja kažem, na dedinju oni što smo našli najsavršaniji. To je stan na dan. Pa dobro. Jako je lepo, vidi kako je lepo. Baš je dobro. Ovo je sa ukusom urađeno. Ovo je stvarno urađeno sa ukusom. Ničega nije previše, sve je baš onako kako treba. I sve je lepo, baš je sve lepo. Jako lepo stan, zapamti to kad nam bude. Ja vidim što je lepo. Fantastično. Ja volim kad se... Pa možda nam nekad bude trebalo. Sve je baš lepo. Jako lepo. Ajde, ok, ajmo dalje. Stan u kuću, stan bez kuću. Nikako stan u kući. Ovo. Ne, palilo cvićeva, ne. Što lepo ona bila zelena površina, ne znam šta ona bila. Kako dvorište. Ovo je sve stavljeno. Severni bulevar, ne znam gde je to. No, samo ne mi se vidi to dvorište. A severni bulevar i južni bulevar. Dvorište lepo, sad će treći. Sve ostalo, drugo bez veze. Ne. Ajmo dalje. No, i dalje mi se vraća ovaj lepi stan. Nije neko bi nije. Ajde da zovemo da ih pitamo ili izdaju na duše. Da, da, da. 20 euro po danu, pa ti računa. Prelep stan na Vračaru, 10 euro. Što znači, tri sprata ima. Da li vi vidite da su lepši stanovi na dan nego na, nije ovo lepo? Pa zato što ga ovo srede... Ovo je staro, ne. Zato što ga... I zatvori taj stan. Ne mogu, moram stalno da ga gledam. Renoviran poslovni prostor, šta? Ništa što je renovirano, to je starudija koja je samo izgleda malo bolje nego što je ikad izgledala. Reći ćeš ti u komentarima da tako nikad neće ne znam. Pa naći ću ga jednom, ali kad neću uzimati bilo šta. Kod ateljeja. Sa ateljevom ili bez? Nikakav atelje, ništa.
pitanja, to mi je malo onako, crvene te fotelje. Šta bi jedna moja draga rekla? Ko hiljade ljudi? Ništa na Vračaru, dobro, ovo ne. Takovska botanička nema, bašta. Nema, kakvi tamo nema parkinga. Pa da me zatvore protestanti. Ne protestanti, nego demonstranti. Demonstranti. Kako se zovu ti ljudi? Što protestanti! Demonstranti. Ovo je zanimljivo, ali potkrovlje, ne. Ne volim te krede kad se vidi. Krede, grede. Grede. Evo ovaj tvoj sa prozorčićima što si mi pokazao. Zanimljivo, ali nešto mu fali. Nešto s tim prozorom. Beli dvor. Beli dvor. Dobro. Dobro. Sve tako bež, kožno i nježno. Što brzo to mora da istaš, bog te dragi. Zato što gledam slike i kad vidim da mi se to ne sviđa, onda ga ni ne gledam. Možda je uslikao neko loše, možda nema talenta za slike. Njegov problem, neće ga izdati. Fotografija mi sve ovo zanimljivo izgleda, ali u centru. Pa tu ti isto neki atelje, sve šta god ne možda da staviš, strpaš u taj stan. Nije, ovo je nešto drugačije. Šta je to drugačije? Zanimljivo je... Te grede kad vidim, povraćam se. Osjećam se kao na Zlatiboru. Dobro, ajmo dalje. Ne. Ništa. Ništa specijalno. Ne ostavlja nikakav utisak. Ovo je... Osim lepo kadu, ovde isto bio neki gamer živeo garant. Kako znaš? Pa zbog stola i svega. Oprostite mu, dragi gledalci, on je danas izložen prevelikom bolu i on sada samo lupeta. 5 sati bola. Ali dobro si to izdržao, ja to ne bih izdržao. Da, imam još samo još malo nekih detalja, polu sam krvava, ali dobro. To, dragi gledalci. To ti je cviće u ulici. Prelepo, nije palo. Jeste. Ajde, daj, daj. Jako lepo. Vidi frižider. Jako lepo. Super je ovo. Ovo je odlično. Matoro je to. Tamo su sve matore kuće. Misli u zgrade. Pa to su te više kao kuće sa više stanova. Ma kako ništa je da odrati? Ništa specijalno, ajde. Uvek se ovo vraća. Tišina, tišina. Stavit ću ga ovde. Šta je palac? Aha. Metru pa palac, ne. Što lepi ove lustre na dedinje. Sukus. A vidiš što je zanimljivo. Lep luster. Polje lep. Vidiš, ne. Možeš da pišeš recepte na zidu. Da, to mi se sviđa. Tu ću pišem recepturu. Ali je staro, za, baš da, staro, ne. Pod ne. Recepturu za maske za kosu. Oprostite mu, dragi gledalci, on je zaista bio danas izložen prevelikom bolu, kao što sam već rekao, i on ne zna šta priča. Malo me nešto vrti. Kaže da recepture za maske za kosu. Izdavanje star dorćol. Nemoj da me zbunjuješ, pali. Izdajem stan. Ne. Šiva ljuljaška se ljuljaš u srednjevnu sobu. Odakle ti taj akcena taman čoveče? Šta fali? Vidi kako lepo, legnem tu i boli me uvo. Za sve. Boli me uvo za sve. A lepo je, to je baš lepo. Imam svoje sne. A vidiš što je podzanimljivo? Šta je to u stvari? A, misli da je tepih. Što bi bilo idealno. Nije tepih od ivice, da vidiš da je do ovde. To je. Aha. Ili neki onaj... Ono lepo izgleda. Ono što se lepi, kako se to zove? Nije laminat, nego je... Kako se to zove? Ne znam. Nije aluminijum, kako se zove? Marinija. A zanimljivo je ovo. Jeste, kao da si na Baliju. Izvinite, dragi gledalci, još jednom mi danas izložen ogromnom bolu, pa čim ovoliko krevet, na lupeta, kako Bali, Bože sačuvaj.
Strašno, kupatilo je... Naravno, opet krš, znači, ide ti mi na onu stvar što ne sređujete kupatilo, a sređujete sve drugo. A vidiš ono kako je zanimljivo, gde si sad ti to popneš? To je sad kao neki hodnik, šta je to? Nije, to je ogledalo tu samo Darko. Šta ti kupiš? Ti da ćutiš. Jedi taj hleb tu. Vidiš da ti tražim ovog nekoš da trčiš. Sigurno, tu će da se istrči. Traži borču, ovču, krnjaču, da ne, ne, pa da mi na pamet. Ne. Ništa, ča, ne. Nemo mi ništa protiv. Ne, ali samo ne bismo tamo živjeli. Tako je. Što je lep ovaj modern četvorosoban fon. Belička, eto vidiš. Probutaćeš i ova monitora. Kakva belička, gde vidi ta ne postoji? Bilečka. Bilečka. Belička. Da. Ti mi dono hlebac? Daj mi jedan malo da jedem. Daj hleb. Daj mi. Hvala. Ne znam, skače na meni izgrbo me danas skroz. Evo ti. Srbno dobro, bijelo. Lepo je to. Šahovsko polje, lepo je kuhinja, je lepo baš. Pa, terasa, okej. Okay. Okay. Bitno da ima se sedne, ne to da se zapali cigare, okay. To ništa nije važno. Lepo, novo, još neoprano. Nije tu ništa. Okej, okay, lepo, renovirano, lepa vrata na kliz. Na kliz. Dobro. To je to. E, pa to su ono što smo hteli da, što smo gledali. To su te garniture što od svetle. 500.000, da. To je to. Dobro, lepo. Ovo je lepo, ali nam to ne vrši nikakvu funkciju. Ajmo dalje. Vidio što su nacrtali raspored. Bolje ste slike neke stavili. Pa možda neko ko nema da slika, ne zna kako. Uvek možeš da nađeš neko ko ima telefon da ti slika. Verujem. Nema opravdanja, nema Verujem. Opravdanja. Ako hoćete da izdate nešto, morate da slikate. Zdravka, mislim, niko nema vremena da ide od stana do stana plus da gleda. Plus garaža, plus terasa od 20 kvadrata. Garaža ko na štanovi. Evo, terasa. Lekinu brdo. Mnogo daleko. Ako neko može da me stani, bio bi tako voljen da nam ga pokloni ili da spustiti i idemo da živi. Poprostite mu, dragi gledalci. On je toliko umoran da on baljezga. Što, ako mogu da poklanju stan, mogu da... Oni su poklonili stan. Pa tako se jave obožavati, pa pokloni imaju više komada, ne znam šta će s njim. Ili ti daju baš tako da živiš unutra. Eto, vi se javi. U opisu ovog videa imate i pel... Višnička banja, evo ti bazen. Višnička banja! To mi daj! Vidi, odmah ovde može da se opere kosa u bazenu, znači nazad, metodom zabacivanja glave unatrag. I odmah se ulazi unutra na dalju obradu. Višnjička banja vam je sve uzbrdo i nizbrdo. To, mislim, lepo je, ali daleko od sveta. No, ajde, već znam kakav je tipa ovo kuće lepo stana. Lepo je, lepo je, lepo je, šta fali? Ako čujete mljackanje, to je Luje koji jede hlepo, što sam mu zapretio da ću mu pojesti. Pa ko veli bolje dedinje, da on ti pojesti. Da vidimo to. Dedinje? Ne znam što mi se sviđa to dedinje. Belleville, Iris iz grada. Ne, Belleville mi se ništa. Šta je ovo? Šta je ovo? Starudija. Ajmo dalje. Vidje, ali lepo izgleda. Gde vidiš to? Evo taj gore, taj, da. Šta je to? Je to lift? To je tuš kabina, Vladimira. Dobro, lepo je, ali Belleville se meni generalno ne dopada. Aha, to je... Ali vidiš, to je okej. To je okej. Vidiš, ima parkinga, ali tu i tamo. Nije sad našto kao da možeš da parkiraš gde hoćeš. Tako. Vidi koliko slobodno parkinga. Pa dobro, ima, ali možda to nije slobodan parking. A, možda to nije privatan, možda je privatan parking. Pa šta je znao, simpatično je ovo. Simpatično je, nešto malo, ima samo jednu sobu, a ne... Nije bre malo. To ima 100 kvadrata sigurno, najmanje. Iris da, zgrada polu namešten s garažem. Mhm, zanimljivo. Stavit ćemo to na čekanje. Fantastičan, a kad napišu fantastičan stan... Svi su luksi fantastični, to je sigurno. Zašto ljudi imaju potrebu da hvale nešto svoje, brate? Zato što žele da ga izdaju, Vladimire. I ti sebe hvališ? Ne hvalim ja sebe, meni hvale drugi. Ali i ti sam sebe voleš da pohvališ. Pa volim. Ponekad, ali ne javno na halu nekretninama. Dobro, ajmo dalje.
Malo ispadam iz kadra, izvinite. Mali nam je stan zato da tražimo ove. U kadri se. Tražimo veći. Vidio ga kuhinja što je lepa u crveno, belo. Tu je neko koji je znavio za zvezdu živa. Izvinite da gledam u cijelu. On je danas bio izložen. On zaista danas ne zna šta priča. Što je lep ovaj, kvalitetan, modern u dalmatinskom. Nikako. Pa dobro, možemo bar da pogledam. Pa što da gledam kad tamo nemam parking? Pa dobro, bar da pogledam. Šta mene briga što oni neće naći u parking, dođu s trolom. Nek dođu oni s trolom. Ma ja nemam čime da dođem do stana. Pa ti će se parkiraš negde. Sigurno. Stano na ugradnje, vidi kako je lep, sija se visok sjaj luga kad izgrebe pod. To je to. To je to. Centar kod Londona? Ne. Ali ideš tramvajem, tebi ne treba auto ako su centar. Ma meni treba auto. Šta će ti auto? Ma treba ti. S tramvaj. Izvinite, dragi gledalci, još jednom. Kako neki ljudi uopšte nemaju para? Ceo život. Pa dobro. Kod Džerma pijaca da idem na pijacu. Dobro. Parket u idealnom stanju za luju. Ima i... A jesmo bre, gledali smo te one sa... Nismo. Nismo. Jesmo, to je ta terasa. Nije. Ma kako nije? To je druga terasa. Mada su tamo sve terase tako. Druga je to terasa. No, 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 nismo. A jesmo, da, ima ova dva staklena, da. Da. Ajmo dalje. Druge su slike iz drugih uglova. Okej. To je mato, to je za polikliniku te stane. Skupština, salonski stane. Ne, pa da mi na pamet. Nećeš kod skupštine? Vidio već što je lep. S ovim stepenicima. Pa to smo gledali malo pre. Da smo? Pa da, oni se ponavljaju. A nismo gledali na tom sajtu, gledali smo na drugom sajtu. A ne znam, danas sam bio izložen velikom bolu. On je bio izložen stvarno velikom stresu i bolu. Ne znam ništa. Prvo me je čekao na vrućini da obavim neke stvari. Nemoj da lažeš, ja sam se javio i rekao sam da sam u hladu u kolima. Ne može da slažeš ljude da je vrućina. Pa bila je vrućina, inače to što si bio u hladu. Dobro, jeste, to je istina, da. Onda smo išli kod Nece i onda me Neca dugo sudi. Blok 30, renoviran, nikako. Što je lepo ovo dvorište, majko da luje istrpšava ono u Zemunu. U Zemunu. Što bi njemu to bilo lepo. Baš je lepo. Nije lepo. Pa oblačim reč. Lepo je samo dvorište. Idemo dalje. Vraća crveni krst. Što mi jasno, što neki ljudi napucaju toliko te stanovi i onda ih izdaju? Pa da bi zarađivali pare, Vladimire, da li ti razumiš? Da, si joj ručki uho moje. Zašto se stan uopšte izdaje? Si ručki uho moje lipo. Oblakovska. Gde je to, da, možda. Gde je to? To je super ulica, ima parking. Gde je to? Pa evo sam stari stan. Gde vidiš to? Gde ti je miš? Ovo, pa nemoj pokazivati stare stanove, ne želim to. Dobro, ja sam samo rekao Oblakovska, ti se zalepiš. Pa dobro, mislio sam da je... Dobro, Vladimir, u redu. Mučiću. Jo, pa nemoj mi njušiti tu ruku, ne smiješ mi li? To je namazana ruka, ne smiješ da me deras na tu ruku ti. Dragi gledalci, pre ćete naći 100 evra na ulici nego normalan stan u Beogradu. 100 evra na ulici? Da. Svakom čašku više. Izvinite, rekao gledalci, zaista on je izložen velikom bolu. Te doviraju cijelu ruku. Sigurno. Nek stane na tastaturu i koji otvori taje. Kako sam sreće, otvorit će neki za 5000 evra mesečno. Oprostite mu još jedan. Evo, pomerit ću se. Šta je taj čokoladni stan? To je starudije, sve čokoladno iz 90-ih, to su garniture iz 90-ih. To je ono koji iz boljeg života, onaj. Nije, bolji život je takvi. Kako se zvao? I bio ona, to je ona serija gdje je bio onaj... Porodično blago. Nije važno. Skojevsko naselje, nemoj da pričaš. Uuu, ovo je jako lepo. Opet kožna garnitura iz 90-ih, znači ovo je zaista... Ljudi, bacajte taj namještaj, koji će vam? Šta čuvate to?
Pa sve što im ne treba, oni stave u stan koji izdaju. Ovo je jako lepo, ima jako lep pogled. Ja znam da su to stanovi... Niko te ne čuje, Vladimire, zašto uopšte pričaš bilo šta? Hoćeš da im preneseš da su to inače najskuplji nameštaji? Ma šta bre najskuplji nameštaji? Pa jeste. Znači, kada je otmeno i prelepo, obično ne bude ni otmeno, ni prelepo. Znači, ovo je prastar. Zavisi šta je kome, pa zato je otmeno. Šta je kome otmeno i prelepo? Otmeno je zašto je prastar. Znači, prestati da pričaš tu bez veze, kad te niko ne čuje. Oprostite mu, dragi gledalci, zaista, on je danas je potpuno van svega i mimo svega. Zašto me ova kamera tako loše hvata? Ajde, Vladimire, ajde uradi nešto s tom kamerom. Mislim da mi se ovde mi nešto ulazi u kadar. Evo ga. Ajde malo mi spusti, nismo dobro namestili to. Šta? Malo mi spusti kameru dola. Eto. Mislim da je ručica, pipno. Ručica, šta to? Šta nisi pipnuo? Tako, to je to. Ok. Gledaš u ekran, odsekao si pa gledam, glavu. Sad si mi odsekao glavu, pa, malo digno. Kažem, nemoj da gledaš u kameru. Pa nisi mi rekao na vreme. Dobro, okej. Okay. A uol se sijam, šta je ovo sunce? Luki, pazite Luja se. Luja me inače zove da idemo u šetnju, ali Luki kasnije da. Sad ćemo, Luka, samo imaš par strana da vidimo. Ulcinska, to ne znam gde je. Zvezdara. Pa vam ja kažem, ono je na Dedinju moj omiljeni je najbolji. M je nov, M je... Dedinje je dobro samo iz jedne stvari, zbog parkinga. I mirno je. I mirno je, ako ništa drugo. Vidiš da osjećam se kao Apolon ovako. Možda te počnem da igram. Oprostite mu, dragi gledalci, još jednom. On zaista ne zna šta priča, a kamoli šta radi. Ajde, ajde, ti motaj te kožne garniture. Bela kuhinja! Dedinje. Dobro. Jako volim bele kuhinje, ne znam zašto. Pa izgledaju čisto i lepo. Kožne namešte. Što lepo ovaj televizor. Prostrano kupatilo 30 kvadrata. Spodom, tačno izgrebanim toliko da ga Luja dokusuri. A ovo je letnja kuhinja. Imaš dve kuhinje, imaš letnju i zimsku. Tako je, u letnjem kupcu kuvamo... Jeste. Kuvamo pekmes. Oprostite mu, dragi gledalci, on očigledno ne zna, nije pri sebi. Što? Kako pekmes? Pekmes? Kaj si je? Za palačinke? Ručine rad. Vojvode Bogdana... Jeste jeo nešto? Kuhinje, da. Pa malo pre si... A što nisi ovde jeo pred dragim gledalcima? Šta da jedem pred dragim gledalcima? Aj, oni jedu, to je sve uvijek. Vidio, žalinska kosa je jedan email zgrada. Pa, pa. Gde ti vidiš? Kosi. Ovo? Da. Ništa kosi plafon. Pa dobro, da vidimo šta je, šta. Bežaninska kosa. Partizanske avijacije. Bežaninska, ko tamo tek ne. Što lepi ovi lusteri. A zajebalo sam. Oprostite mu, dragi gledalci, po ko zna koji put. Znači, ništa piše poslovni prostor, ajde. Ajde. Blizu, ne bismo daleko otišli. Aće. Terasa fantastična, dobro ima parkinga tu. Je li to fotelja na terasu? Jeste. O, kupatilo prelepo. Uf, pa sam. Ajmo dalje. To nam treba, više ima poličiti. Vladimire, zaista. Zamisli se javi neko kaš... Pogledali ste moj stan, pogledali ste moj stan koji je izde. Mi smo otvoreni za pregovore. I da se dubu. Ingošijation. A? Izvinite, dragi, nema se više pojavljivati. Ajde, smaraš više se, izvinite, dragi gledajci. Šta je to dubu? Pa kad lupetar. Crveni krst, golubačka. Gde vidiš to? Ta, gde ti je miš na to. To? To. Šta je to? To ti je krug. Pa dobro, stavim u kruglo gledalo unutra, ajde. U krug, u krug, u krug. U krug, u krug. Dobro, to izgleda zanimljivo. Da. Ma žota, sva cvrta, možda menjaš i boju. Dobro. Tapetica. Savršeno za nokte, da. Super. Pa okej ovo, to je okej. Kupatilo je lepo. Ovo je isto okej.
staviti njega na stranu. Dobro. Koliko ima soba? Tri. Ne znam, ima dve klima, od toga jedna stara. Bela kuhinja. Ali ovo mi izgleda kao neki, nije suteren, dobro. Nije suteren. Samo je gore prozor. Jedna klima je matora, jedna je kao okej. Vidiš, ima dole da se ide. Si video? Gde se ide dole? I vrati još jedno, još jedno. Eno tamo stepenice. Na kraj. Pa možda je to kuća neka, šta je? Novogradnje. Vračar, to je kuća sigurno. Znači ne može da bude drugo. A sprat 4 od 5. Pa šta je onda? Je li dupleks? Nije dupleks. No. Jeste dupleks. Jeste dupleks. Da, dobro. Bez dece, kažeš. Gde bez dece? Bez dece. Jao, hit. Pa dobro, pametni ljudi, oni ne žele decu. Pa, znači, mi otpadamo s glue, to ti još gore. Kako ljudi gledaju kućiće gore? Ne, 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 ne. Svi su divni, deca nisu. Ne mi tako otprti, će me pola majke sad. Samo napred. Ne, budi zao. Evo još jedna telje. Dobro, ljudi se nekad zanesu previše, pa... Pa dobro, to je njima lepo. Ovo je frižider ispred stepenice. Ajmo dalje. Izvolite, izvolite u salonu, možete se poslušiti iz frižidera. Dobro, dole? Da. Stan u kući. Izuzetno sveta, stan u kući. Ajde malo gledaj što piše, duplex sa bazenom. Jes, duplex sa bazenom. E pa sad ćeš vidjeti. Aha, to je onaj. Pa to si već otvarao. Da, to se samo ponavlja. To je jedini koji ima baze. Već je onaj moj na naduvavanju u Zrenjaninu. Mačka! Lepa je. Ista kao moja u Zrenjaninu, siva ruska. Namešta ista rudija. Ne. Idemo dalje. E, taj si malo to smo gledali, sve se ponavlja. A to smo sačuvali, jel? Da. Dobro. Salonski stan pogodan za sve namene. Stari grad neće moći. Neće da moći. Poždavac, ovaj, beli. Ovo? Da. To smo gledali, čini mi se. Ne sjećam se to kamina na sred zida. To kao da neki dupleks, šta je to? Nešto ogromno, ajde. To je lepo, ima, ovo su pločice. Da, to je super. To nam treba, kuhinje, bljaka. Nema veze, ovako ništa ne kuvamo. Šta je ovo? To od kreveta ostalo. Šalim se, to je, ja mislim da tu, to se obično stavlja kad se skloni mali radijator. Da, ozbiljno ti kažem, to je kao da se ne vidi radijator. A, zaštita od radijatora, bravo, maska za radijator, bravo, pravo si. Ali kako tako mali radijator, mi izgleda kao neka kutija koja je polupana. Moguće nešto da ostalo od nečega. Dobro. Čučavac. Dobro, nemaš ni zavese da staviš, znači poplavu u celom kupatelu, idemo dalje. Dobro. Pa dobro, ali ovo je okej. Pa jeste, a kada će dole da krene? Pa nikad. Možda nije to da ni dole, evo ti, to ti je ulaz na ulaz, vrati još jedan. Evo ti, vidi, to je ulaz u stan. Dobro. A šta je ono bilo? A to je ispred vrata. Da, to je ispred. Tu se uđeš tu unutra u stan, vidiš ima otirač. Aha, tu su ulazna vrata, sad kontam, dobro. Znači, nigde se ne silazi, nigde se ne ulazi. Šta misliš, imaš onog belog što se na grejalicu? Greš, izvinjamo. Pa, ne znam, nisam ga video. Možda su ga izdali. Našli smo jedan savršeni u šumicama. Šumicama? Pa jeste, stvarno. Ima 200 kvadrata i greje se na električnu grejalicu. I greje se na grejalicu. Znači... Ali je savršen. Jeste savršen, ali... Zašto praviš toliki stan kad ne središ grejanje, nije mi jasno. Zamisli 200 kvadrata na grejalicu, pa se ubiješ. Stan u kući, e jebiga. A nismo gledali kuće, možda smo trebali gledamo i kuće. Možda ima neka kuća. U sljedećem videu pišite ko će da gledamo kuće. Sve gledamo kuće. Možda ima kuće, šta pa, ti sam stavio stan? Kuće, samo po prigradskim naseljima, brate. Šta ima veze? I ovako dobro. Mi niko ne dolazi iz ovog dela grada, dolazi. I svih drugih, da. Ima luks terasa. Bližimo se kraju, dragi gledalci, znači još samo par stranica. Ajde ovako da izaberemo šta ćemo da gledamo i onda da ih pregledamo. E! Šta? Još malo gore. Ovo? Ne, još gore. Gde je on? To? To je staro. Aha. Šta
Strahinj će banu, naravno da ne. Imamo još ovo i još jednu. Ovo izgleda simpatično. Da vidimo dalje. Blok 67, naravno da ne. Vračar ne. I još samo dve stranice, znači još ovo i još jedno. Ovo ne, ovo smo gledali. Smanite me bere gledali? Da. Već je dva puta, čini mi se, bio. Šta je ovo? Vračar ne. Ne, bre. Evo, ova terasa prelepa. 24 kvadrata. Kod Zoke. Može. E, došli smo do samog kraja, imamo još tri stana da pogledamo. I ovaj video ćemo odjaviti, jer zaista za danas, što je previše, previše. Ovo je sve, samo nije funkcionalno. I ovo, sa previše uređaja. Ne, pretpostavljam da su neki uređaje, muzičari ovde živeli. A uređaj ti neće ostaviti sigurno, mislim, to je slikano u momentu. Biće muzičar. Znaš šta je video? 30 kroz 31, 34 kroz 30. Garaža, šta hoćeš? Pa kako ti stanu dva vozila na isto mesto? Pa to ima mesta za tri vozila, Vladimira. Jedno, drugo, treće. Tako je slikano. Lepa kuhinja. Zanimljiva, čudna, ali zanimljiva. Mašina za sušenje. Jedna na drugoj. Tako Amerikanci držaju mašine. Nameštaj ne, ali ovo ostalo je zanimljivo. Pa šta je znam? Ništa, ja opet kožna garnitura, ubit ću se. Ajde, tere, izlazi. Daj da vidimo one. Gde je ovo, šta je ovo? Crveni krst, naravno da ne. Ajmo prvo da pogledamo gde je, da znamo da li se uopšte na Voždovac. Stepa Stepanović. Interesantno. Zanimljivo, kontam da tu nema mnogo vrućine. Zanimljivo. Jako puno nameštaja. Da, na malom prostoru. Ali tako je sa svim stanovima koji se izdeju. Svi ga nešto zbuđe, zguze i onda to tako vidi ovo. Šta je ovo dobro? Laka, rajde. Žena slikala stašno. Lepo je tamno. Lepo je kupatilo i tamno je, ali malo je previše, previše svega. Da. Lepo je, sve u svemu lepo je. Odjavljujemo se, ništa nismo našli. Ako imate nekog, znate nekog ko izde, nekog ko poklanja. Imamo ovo da pogledamo, još da razmislimo, ali meni je to ne, nije prihvatljivo. Meni nije. Ovaj poslovni prostor, da vidimo šta ćemo s tim, to je u Belvilu. Da. Pa šta je znam, zanimljivo je. Ajde, ostavit ćemo to da nazovemo. Klikni nema zvezdicu. Gde vidiš zvezdicu? Ovo, dobro. Ok. Idemo dalje. Lego, ovo mi je prelepo, taj mi je najljepši. Nema potrebe da ga gledaš, ajde. Šta je ovo? Ovo je onaj na Dedinju, čini mi se. Poslovni prostor, ne znam, upinak. Jeste, to je Dedinje. Ovo mi je isto jako lepo, ajde to da nazovemo, da ostavim isto zvezdicu. Klik na klik. Dan, pošto je sad kasno, već je 11. Evo ga moj! Zvaćemo i za tvoju, mada ta izgleda najpristojnija od svih što smo videli. Ovo mi nije prihvatljivo. To je to. Ovo smo sve pregledali. I ovo, ima neki trosoban stan u Žarkovu. Video sam. Stavit ćemo zvezdicu. Nije loš. Mislim, vrlo je jeftin. Za te pare, 75 kvadrata u Žarku, ne moramo daleko. On je džabe. Lako noć, prijetno, odjavljam se. E pa dobro. Luka cviljulji. Cviljulji, pituljini. Ukoliko vam se ovaj video dopao, vi lajkujte, a i ako vam se nije dopao, vi opet lajkujte, subscribe obavezno ako niste, i ako želite da vam snimamo kuće u sledećem videu, tražimo kuće, zašto da ne, pišite u komentarima i vidimo se u sledećem videu. Zdravo!